Gospodine Živkoviću, dobar dan. Dobar dan. Ja ovaj razgovor smatram eksplozivnim iz razloga što sam pre nekih sat vremena poslao birovu za komunikacije zahtev za intervju. Ljudi su reagovali brzo i po svemu sudeći naša medijska kuća je jedina ili prva dobila odobrenje za intervju. Čuo sam i RTS, ali to se nekako podrazumeva javni servis. Ja ću biti konkretan. Kad se dogodio požar? Vatrogasni spasilački bataljon u Pirotu je primio u toku jučerašnjeg dana u 19.07 dojevu o požaru u području sela Dobri Do, grad Pirot, mesto zvano Dupni kamen. Sad, ono što je interesantno, na kom prostoru, kakav je prostor bio, ko je sve reagovao? Odmah po prijemu dojave, na licu mesta su angažovani vatrogasci i spasioci. Teren je izuzetno nepristupačan, kamenito tlo. U požaru je gorela suva trava, nisko rastinje i borova šuma. Ukupna opožarana površina je 100 hektara. Mnogo? Toliko je. Dobro. To je to. Recite mi, koliko ekipa, koliko vozila, kako se dopiralo do opožarenih površina s obzirom na to, brdovito, kakav teren? Jeste, brdovit je teren, kao što sam rekao, kamenito tlo i gašenje otežavao izrazito jak vetar koji je stalno menjao svoj pravac. U akciji gašenja požara angažovano su 18 vatrogasca spasilaca, vatrogasno spasilačkog bataljona i 7 pripadnika dobrovoljnog vatrogasnog društva u Pirotu. Ukupno je angažovano 7 vatrogasnih spasilačkih vozila i 2 ATV-a. Da li može to da se okvalifikuje kao veliki požar? Pa, između ostalog, možemo da kažemo da je požar većih razmera. Većih razmera. Da li bio daleko od sela, ili pretila opasnost? Nije pretila opasnost po građane. Požar je udaljen od stambenih objekata. Vatrogasci i spasioci su brzo i reagovali i uspešno lokalizovali požar današnjeg dana 2. aprila u 07.30 časova. Da li to znači da su gasili cele noći? Tako je. Šta je predstavljao problem? Rekli ste vetar. To je sve suvo tamo, kiše skoro nije bilo. Teško za gašenje. Kakva je tehnika gašenja bila? Čisto da kažemo ljudima, to je moralo nogom, da tako kažem, da se dođe, čak i onim metalnim metlama, ili tako? Imam ja iskustva s požarom. Tako je. Svaki metar opožarene površine i gorive materije mora da se totalno ugasi, to jest da ne postoji mogućnost da se isti rasplamsa i proširi na novu površinu. Pretpostavljam da je brdovito. Jeste brdovito. Jeste. Vozila, rekao ste, 7 koriste vozila. Koriste se da. I specijalna vozila, to jest ATV vozila, koja su pogodna za kretanje po nepristupačnom terenu i ujedno omogućavaju lakše kretanje i prebacivanje ekipa tamo gde je potrebno. Životinje, da li je pretila opasnost, ne znam da li ljudi gore čuvaju nešto, rekli su da je tu nekad bila neka farma krava, nekog Nikole. U požaru nije bilo niti povređenih, niti poginulih, a nije bilo ni ugroženih životinja. Interesuje me vaši vatrogasci, živi ljudi, borbeni ljudi, hrabri ljudi. Hvala vam na tome. Nije bilo, daleko bilo povreda. Nije bilo povreda. Kad je požar lokalizovan? Kad ste ga ugasili? Požar je lokalizovan, rekao sam, današnjeg dana uz 07.30 časova i svakog trenutka mogu da kažem vama i vašim gledalcima da očekujemo proglašenje likvidacije požara. A kada je vremenski do jutra, a kada se osetilo da je borba sa stihijom dobijena? Negde oko ponoći, posle ponoći, ili je baš žestoko bilo sve vreme tokom noći? To sve zavisi od toka intervencije, to je od toka vanja. Od mesta do mesta. Mesta do mesta, tako je. U prostoru 100 hektara,
ide tamo ka Velikoj Lukanji, na tu stranu ide. Na koju stranu se širi? Od Dobrog Dola se širio prema, kako to da objasnimo? Pa samo mesto Dupni Kamen, kako da vam objasnim. Znači... Da, jer tu bila neka granica svega. Pa granice tamo gde su zaustavili vatrogasci spasioci. Da, i vaše ekipe još uvek su tamo, da tako kažem, za svaki slučaj. Tako je, ja kažem, svakog trenutka očekujemo proglašenje likvidacije požara. Sad to ćemo pitati šumsko. Pomenuli ste bora u šumu. To su uvek štete velike. A i borovi lako gor, suvi. Tako je. Da. Otprilike možda... To je pitanje za... Da, za njih. Ne možete da kažete koja je površina borova. Jel veće suva trava i nisko rastinje ili borova šuma. Ovako, na prvu loptu. Pa da kažemo... Otprilike isto. Otprilike isto. To su zasadi borova, da. Svi, kompletno ljudstvo, je odavde naše pirotsko ovo radilo, je li tako? Bili su iz Pirota, angažovani su između ostalog pripadnici vatrogasnog spasilačkog bataljona u Pirotu, a u čijem sastavu su i bili sada pripadnici iz Bele Palanke i iz Babušnice. To su vatrogasno spasilačko udaljenje. To je generalno naša ekipa. Tako je. Pirotska. Tako je. Mnogo vam hvala, evo vam ruka. Samo napred, da što manje posla imate. I vi i mi. Tako je.